12 sati je. 22. maja, ovo je 11. subota. Lepo vreme. Jedan od ribolovaca je tu, sa druge strane. Sveća je crvena ruža. To je moja poruka. Neki moj način razmišljanja i poimanja života. Nisam bio prošle subote. Ovo je dobro, grad Pirot. To je cveće koje su donele. Ovo je cveće od prošle subote. Volio bih da grad Pirot pokaže brigu na još neki način. Kada je ova reka u pitanju, kada je ovaj kej u pitanju, da ova reka ne bude ubica. To je mala anđela. Pogledajte kako je to bolno. 2004. 2021. Samo to treba da bude opomena i poruka svima i hidroelektrani Pirot. Oni snimaju ovo kad ja dođem. I hidroelektrani Đerdap i onom vodoprivrednom inspektoru. I jedni i drugi su poslali poruku, objašnjenje koje je ispod svake linije, rekao bih ispod, da me ne uhvate za neku grubu reč, ali to je ispod linije očekivanog. Nema još uvek EPS-a, nema ministarstva. Možda bi trebalo da sumira sve ovo gradonačelnik i kaže nam, s obzirom da dolazi još jedno leto, na koji način će se štititi ljudi koji ovde dolaze i da li će otići da razgovara sa odgovornima u hidroelektrani Pirot, Đerdapu. Možda bi to trebalo. Oglasio se bivši direktor. Očekivao sam da reaguje mnogo ranije. Ali je bar reagovao kao građanin i privatno lice. Kao direktor uopšte nije reagovao. Ili nije smeo. Nastavit ću ovako. Nemam informaciju kad je masker Malik zadao pitanje ovaj dečko iz Afganistana. Niko se ne oglašava. Niko. Nadam se da će policija ili ronioci krenuti da ga traže. Ovo su moja 4 minuta. 11. subota. I 22. maj. Evo ga ribolovac.